Pozdrav ekipo, evo javljamo se ja i moj sin, evo vidite kako lijepo glavicu držimo, baš nam je lijepo, je tako Ivane? A? Je li Ivane? Što kažeš? A? Je li lijepo? A? Babo, kako će to meni smijeti? Jeli? Jeli, Ivane? Ivane? Sreće, tatina. Kako je lijepo kad držiš glavicu. Bravo, mišu mali. Bravo. Ajde, nasmij se u kameru. Ajde, reći, ja se zovem Ivan. Dobrodošli svi na moj kanal. Bravo Ivane. Znači dobrodošli. Da. I kažiš? Veš bolje pa snaši. Mama je, pite Boga di ona je u svijetu elektronike. I tako. E sad momentalno jesam, da. Dobro si rekao. Mama je u Zagrebačkoj banci, hoće kupiti toki. Nisam u Zagrebačkoj banci, baš sam u svijetu baš elektronike, da. Eto vidiš. Vidiš tamo sa strane. Se vidi nekakva nogica, vidiš. E tako vidi. Ma babo. Stvarno ti znaš. Evo, i tata će tu neće ti stiskat glavicu. A, sine moj. Babo, drži glavicu koliko možeš. Ali malo po malo, može? Ha? Ajde, malo po malo, drži glavicu. Evo. Bravo. Ma volim tebe, tvoj tata. Reci. Bavo Ivane, bavo. Hoćeš još dizati glavicu? Hajde, pokaži se. Što si ne? Babo, kako lijepo drži glavicu. Pa tatino. Da. Bravo. Bravo ljubavi tatina. Bravo, znaš koliko sam ponosan na tebe. Tako, gledaj u kameru. I sad šta kažemo u kameru? Ha? Što kažemo u kameru? Bravo. Bravo, sine. Evo jedna zajednačka. Jedan selfie, hoćemo. Ajde, digni glavicu. Tada će ne preći jednu sliku. Ajde, digni. Kako si ti dobar, sin. Znaš šta taj ponosa na tebe? Malo po malo, digni glavicu, malo po malo, ajde. Ne moraš puno, onoliko koliko možeš, svaki dan po malo i to će biti u redu. Da. Kaj, šakicom, a?
Что? Campuji. Male, pomale, ajde. Bravo. Eto, dragi naši, šta drugo reći? Ovo je naš novi šef i direktor u kanalu. On je sad većinski vlasnik i on će upravljati našim kanalom. Evo ga. Sad za sva dopuštenja snimanja moramo pitati njega. Eto, on vam se obratio. Da. I kaj ćeš im reći? Slušam. Kaj? Kaj je bilo, ljubavi? Ha? Pa ti puziš. A kam ti to puziš? Ha? Kudi ideš? Jeli? Jeli, ljubice, kam ideš? Ej. Vidiš kak je nama lijepo. Jeli. A što je bilo? Jeli. Eto, ljudeki, vidjeli ste. To su njegovih prvih 7 minuta, što je napravio, kak je napravio, a mi se, evo ga, ko se to preokrenio i šta sad dalje? Ha? Bl. Bl, bl. Aj, moja velika mađa. Volim te, sine. Ajde, polako. Polako. Kak se lepo smijemo. Kaj? Kaj je bilo? Mama ne da... Dudu, ha? Čuješ ti? Evo ti, Dude. Putujemo, ha? Kaj se skrivaš? Ha? Kaj se skrivamo? Evo vidite, kako moj sinko već diže glavicu, evo me maše rukicama. Evo ti se ne Duda, ej, evo Duda. Duda, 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 Dudica. Evo ga. Izgleda da ide na odmor, ide spajkati, a mi se vidimo u idućem videu. Tako je. Pozdrav. Pozdrav.
Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg Sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim da se znam kad je mani. Mislim da. Da, čekaj, 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. i od 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.